Najprije želim da izrazim veliko zadovoljstvo posećenošću ove manifestacije i hvala na pitanju. Pružili ste mi šansu da spomenem sve naše partnere koji su uzeli učešće u ovom događaju. Tu su sve osnovne škole, videli ste, radili su lepe projekte iz ekologije, mogli smo da glasamo za najbolje od njih i na kraju ćemo ih glasiti najbolje. Tu je Dom zdravlja sa čitavom ekipom lekara i sestara koji vrše razne preglede. Tu je Unika, naš poslovni partner, koji takođe na simpatičan način radi 3D pregled srca. Zatim videli ste jednu izvanrednu vežbu Centra za vanredne situacije, Securitasa i obezbeđenja Tigra AD, gde su nam pokazali kako se treba ponašati u opasnim situacijama, kako ukazati prvu pomoć i tako dalje. Zaista koristim priliku da zahvalim svim partnerima, a posebno gradu, gradskim javnim preduzećima koje su nam pomogla da organizujemo i sredimo prostor, sportskom centru i sportskoj hali Kej koja nam je stupila ovaj lepi prostor i sportskim klubovima koji su vršili simpatičnu animaciju deci. Mi već imamo projekat koji se zove Growing Together ili Rastimo zajedno, Tigar Tires i Pirot, svi mi zajedno rastemo jedni sa drugima. U sklopu tih projekata koji se tiču bezbednosti, zdravlja, ekologije, osmislili smo ovu šetnju dobrote, da prelazimo kilometre i zarađujemo zdrave dane za svoj život, a mi ćemo za svaki taj pređeni kilometar odvojiti određena sredstva i donirati nekoj od predškolskih ustanova, kojoj vidjet ćemo danas u tri.